hvala vam što ste ovog puta podržali tu akciju. Naravno da nam je jako bitno da nema više nasilja u školama kao... Bravo, dobrodošli. Hvala vam. Jednako projekat, mi imamo jednu malu praksu ili... Dakle, ovako. Molim vas da danas zaista bude fair play. Ja sam nekada u mladosti bio fudbaler, tako da i u to ime kao sportista i kao bivši fudbaler molim vas da pokažemo da je ovaj turnir zaista fair play. Danas se održava tradicionalni fair play turnir, mali fudbal velika škola, koji UNICEF organizuje ovog puta sa opštinom Stara Pazova i uz podršku kuće fudbala. To je korporativni turnir gde kompanije koje redovno podržavaju program Škola bez nasilja danas igraju fair play utakmice i svojim učešćem zapravo pomažu da taj program širimo dalje kroz celu Srbiju.